I pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Roblox, igrat ćemo ovo, Caristu Stripe Story, nešto, sad se vidimo šta je to. Pa, da vidimo šta se ovdje dešava, kako sad. Evo ovaj, za 10 sekundi, znači ovdje. Sali smo. Evo ga, idemo negdje. Ako želite još da igram neke ovako, neke story, nešto, ne znam ni ja šta je ovo, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal i da počnemo da vidimo šta je sad ovo. Kakva ti je to faca liče? Posivao je. Opa. Da, držat ću ga ovako. Još mi mapu nije učitala, nema ništa učitala, bukvalno. Nema veze, sedimo na nevidljivo nešto. Evo ga. Šta ako uđemo u first person, je strašno. What the fuck? Kaka mu je ovo faca, shit. Šta? Tamo pokazuje. Šta je li ima nešto tamo? Čovječe si dobro, faca ti je baš ono zabrinuta. Čuo sam nešto, shit, brzo u šatoru. Ajme, sad uhvati. U šatoru sam. Opa, lampa. Ovdje bugove. Prijatno. Kako je zasjevalo jedan put. Ovo je kiša. Šta će sad? Šta se dešava ovdje? Mislim da su se svi ovi zapalili. Sve se zapalili. Šta ćemo sad? Opa, palo mi se čovjek. What the fuck? Gdje ćeš, brate? Eno ga neko. A to si ti? Uplašio me lik. Malo sam se uplašio, malo sam. Beži mi odavde. Ajde, odri. Opa, on je krvav. A nije bio krvav. What the fuck? Ubiše čoveka, ljudi. Beži, ja odu. Aj, vidimo se.
Sorry, ja sam otišao. Zbogom. Šalim se, neću. Šta ćemo sad? Šta ako stanemo ovdje će da pukne nešto, se zapali sve. I čekajte mene. Odoše bre ljudi bez mene bre. Ovdje ima kodovi, G nešto. Sad kad nam probužen točak ili motor ne radi ili autobus ne radi ili nešto ne radi. Jeste, ja vidite, ima crnu tačku. Znači da je motor crko, vjerovatno. I crko motora, I šta sad? I šta ćemo sad, braćela? I jebika. Ništa ovdje. A i mi smo nestali. Au, što smo sad? Ovdje. Čekaj, ovdje udaljim kameru. Ne mogu da udaljim. What the fuck? Jujno, kako sam zaplašio sad. Što hodamo ovako retardirano? Gdje smo mi to sad, brate? Au, vidi zamke šta su. Ma lagano. Šta prođem tamo, ovamo desno i izađem. Kako je ovaj prošao? Ovdje li? Okej. Aj sad mi. Ajde brate, pusti me da igram. Evo ga. Još ću pratim ovog. Onda znam gdje ide, 100%. Dobro, što sam. Nemoj molim. Opa. Treba preskočiti na drugu stranu. Shit. Možemo sada preskočiti. Možemo. Revive. Aha, ne mogu da ih revive. Ne onda nešto žalim. Gdje ćete bre, čekajte me. Shit, upao sam u nešto. Čekajte me. Joj, brate. Hajdete ljudi, šta čekate? Čekajte me, braćele, nemojte da me ostavljate samog. Bojim se. Što čučemo, stani liče. Pa i on čuče. Šta bilo? Dobro je, prešao sam na vrijeme. Pade. Što sad i mi moramo dole? What? Okej. A, polomio sam ruke. Polomio sam noge, ne mogu da ostanem. Molim vas, pomozite mi. Opa. Evo, stao sam. Au, parkour. Idemo parkour. Brže. Opa, prešao sam. To je to. U drvo ruši ove kamenje. Polomilo je kamen. Opa, neki upitnik. Onaj je umro, jel da? Umro je čovjek onaj. Ko je ovaj sad? Ko si sad pa ti sine? Evo tu, sad ja pričam nešto. My name, a jest. Šta si rekao za moje patofe? Begam je odavde. Odo ja kući. Pešaka. Evo ti nabijamo lampu u stomak. Evo ti. Svijetliš sad. A nije ovo još živo? Ne, laži. Ja mislim umro čovjek. Vidi ga kak je. Gledaj ga, vidi ga. Bože, je strašno. Kaka je tvoja faca? Pa nije laž. Imaš dobar skin. Opa. Šta sad? What? Ovo mi... Ja mislim da je tek sad početak igre.
evo ga neko. Hello, a ne, to je samo onako. Jel ovdje treba 100% uđi. Idemo. Zakovala mi. Okej. Ovo će da nas ganja 100%. Šalim se, će da nas juri čovjek. Iće da nas ganja, iće da nas juri, iće da nas sve. Ček da sedem na tribinu, da ga vidim. Ništa. Dobio sam soci. Mogu uzeti kameru. Ništa. Ovdje ćemo. Ko da sam sjeo, sklonim ovo. Uzmem soci, popijem soci. Možda nisam trebao da popijem soci. Aha, ima i kodove ova igra. Okej. What? Gdje je otišao čovjek? Oh. Man. Ha. Lik je umro 100%. Čak ukliknem G. Aha, imam ovo. Samo nas četvoro je živo. Nešto se desilo. Izvinite ljudi, molim vas. Što smo samo mi ovdje, bukvalno samo u nas. Eto. Znate, sve je prazno, bukvalno. Pa znam, pa on je ubica, ja odo. Ajde, ću. Sad neću, ću da ostavim. Mogu ovdje se popijem. Neću. Šta se meni mišliš, sine? Ima da nas juri ovaj. 90%. Pali su majmuni. Jesu umrli. Oni su bili gore, oni se... Šta, išli po ovim kanapima. Odio ja da ih revivujem. Ne može. Da dam majmunu CPR, veštačko disanje. O, nemoj, molim te, tako blizu. Au, sad je još bliže. Beži bez tamo. A uzeo je dvojicu. Super, meni tebe nije, brate. Evo, uzeo i mene, sad sam ga ja najebao. U pomoć. I ovo prošao je kroz mene. Zašto si kroz mene prošao? Au. Šta je ovo, sine? Ne mogu se pomiram. Udarila ga je struja. Sad sam ja na redu sa vas. Što svi pležu, a ja ne pležem. Sad sam ga najbolj, sad će da me bičuje. I to se električni bič. Neće. Oh my god. Šta sam ti, ja si veverica. Vidi ovo, šta je ovo. Poginut ću. Šta treba bre da radim ja ovdje? Laš.
Jesam prešao. Ignore. Ne mogu da revivujem jer nemam pare. Nisam kupio to. A što ti ne probaš ti? Ti gle koliki si krakat. Ti kad skočiš ti preskočiš ovo do ovako. Šta je sada ovo, sine? Šta je ovo, neki parkour ponovo? Jest. Good luck. Yes. A upuni se vodom. Ako preš se. To. Amazing, kaže. Ti si bre amazing, bre, ja nisam. Opa, propao sam u crno. What? Te dopali mi lampu. Aj vidimo se. Što je sada ono? Opa, pogodila mi pita. Ja ću da ležim ovdje. Aha, aj sad mi pogodi. Ne pogađaju me, dobro je. Čutite, dok me ne pogađaju. I ovaj leži isto. To, brate, ne pogađaju me. Opa, što je sad? Oh, ne, first person, brate, sam. Šta se dešava? O ne. Nema njega. Ujeo ga je. Au, brate. Au, brate, što ne znaje ovako svetlo? Gdje smo sad, brate? Au. Kako da bežimo odavde? Jesam mrtav? Nisam, još sam živ. What? Aman, oh my god, kakav si jebote život. Mora da... Koji ovo dete plače, šta je bre ovo? A gdje je onaj lik? Treba još jednom da bude tu. Nemoj kod mene da prilaziš, molim te, nemoj meni da ležu. Gle, koliki je? Jel on stvarno volko velik? Ma nije, brate, gle, koliki je sad, demoni ušao u njega. Mora da popijem sok malo da... Uf, da se smirim. Uf. Moram još jedan. Ovo bude lijepo. Sad sam dobio snagu, aj sad jedan na jedan ako smiješ, ajde. Nemojte bre sine, udarim fenjerom u glavu da vidiš kako boli. Šta sad? I ostavio nas je. Šta ćemo sad radimo? A ovo je živ. To živ je. Kako da izađemo odavde? To! Evo ga, gurno sam. To puklo je. Šta ćemo sad, brate? Ovdje nešto ima. A našla si ključeve. To je lutko. Idemo gore, ja mislim. Ne može gore. Okej. Dođi vam da oslobodimo čoveka. Ovog ovdje. Nije. Što treba da radimo mi uopšte? Aha, njega, oslobodi ga. Domečko. A gdje ono je još jedan čovjek? On je umro. Možda ga pogodila pita u glavu i umro je. Nemoj tako brzo, brate. Šta se krećeš tako neartikulisano? Vidi ga debil, vidi ga. Poginut ćemo, čoveče, poginut ćemo, ti ne znaš da smo. Aha, to lutko, može gore, a? Idemo gore, ajde.
Šta je sada ovo? Treba vamo da dođemo. Evo ga. Šta je sad u pitanju? What? To je onaj lik što je ležao dole. Ja ću pratim ovog, brate. To. Dođi vam. Šta je ovo, krv? To ću ja da uzmem i da mu nabijem u oko. Tako je. Jel si dobro, brate? Nije dobro, 100%. Kako da bude dobro posle ovoga, vidite. A ovdje nešto ima, nešto s ovim. Nešto treba da uradimo. Neki puzzle treba se uraditi. O, našao sam nešto. Šta sad? Šta treba sad da uradim? Ma jok. Šta treba da uradim uopšte? Pa ću presjećem nešto. Možda ovo treba da presjećem. Palo je. Sad sam shit. Opa, i ti si pao. A ubio sam ga. Dobre, pa ja sam najjači. You want was that? Did you get? Oh my god. To je ovaj diš. Da te oslobodimo, brate. Evo, sad ću ti ja osloboditi. Ovo čovječe, sam. Zašto sam sam u ovoj igrici? Brate, zašto sam sam? Evo, sjećam. Evo. Ovaj će nas ubije bre 100%. Thank you. O brate, nemoj tako molim. Give me a second. O brate, su ga vezali. O ne. Oh shit. Ljudi, znate kako se bojim, znači, da mi ne iskoči neki jump skare. Opa, nemoj tako, molim te. Ja mu ušao u facu buraz, on se pomerio naglo nekako čudno. Neko je popio sok, brate. Čuli ste to? A nisam ja. Ko to pije? Ti si živ, ne seri. Ti si još živ, brate. Ti si neki cheaterčina, brate, 100%. Skinuo je masku. Kako ti izgleda faca? Dobre, nisam sam. What the fuck is this? Bukvalno nema oko. Vidite. Nema oko, lik. Okej. Barem trebali smo da zatvorimo vrata. Da nismo rađeni ko čamac. Pa pomerio je ovu. Aha, zatvorio je ova vrata. Ali šta ćeš sa onim vratima? Ništa, da poguramo i ovo.
Ja ga sam gurno. Gdje ćeš, brate? Treba je njega da pratimo uopšte. Aha, i mi treba da uzmemo sigurno. Čekajte mene, molim vas. Idi ti uzimaj, brate, ja neću. Sad ću ja ovdje, brate, kod ovoga. Još idi uzme još. Ja buraz ubit će ga neko. Ajde, brate, nema nikoga. To je to. Bravo, legendo. Evo, sad ću ja da zapalim, aj sad. To je to. To, bato. Kako si pametan, ej. Znaš što? Ste vidjeli ovo? On kad je htio da upali, on se bukvalno stvorio. Šta je ovo? Što se dešava? Zavezao mi. Valjda. Ne mogu ti izađem iz spasa. Brate, okrećemo se glavom. Evo valjda. You're home! Who do you think kept this house after you went missing? Brate. This crime scene didn't get magically abandoned all by Ti, itself! brate. Mrtav sam. Ja ga je odvezao. Zavezao ga je ponovno. You hurt my feelings when I found out you didn't want to play with me anymore! Brate, šta će da radimo? Now you leave me no choice but to eat your soft, tender flesh! Dobro je, nije mene uzeo. Živ je, brate. Živ si, brate. Opa, udaljena mi se kamera. Čekajte mene. Kako su brzo pobegli nekako. Come back, my children! Pobegli smo. Da. What the fuck is this? Što mislite da smo pobegli? A nismo, bre, još da smo pobegli. Čuo sam nešto? Gdje je taj lik? A tu je. Kad si ti tu, brate? A ti si taj, ne laži. Ne, nisi, bre, ti. Gdje je taj lik? Tu je, brate, na vratima je. Oh, shit, brate. Što se brate? Your flesh is mine! Dinner time! Succulent, children! Nemam revivove. Možda mogu da izbagujem igricu. Idem. Buj. To je to. Evo ga, kupio sam. Nema nešto drugo. Ništa, to je to, ljudi, što se tiče ovoga klipa. Izgleda izgubio sam, šta da mu radim. Ništa. Lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.